Možete sad vi da nam date zvanično. Može, evo samo to ćemo. Možete samo da se predstavite, čisto zato što stali. Ja sam advokat Dobanovačić Đorđe, ovo je moja kolegica Sanja Knježević, advokat iz Adsburgskog komisarija Aleksa sa saradnicima. Ne bismo sad komentarati previše tog postupka. Mogu da kažem da sam zadovoljan sadašnjim radom tužilaštva i suda. Naročito predkrivični postupak i ovo prvo ročište je dobro prošlo. Naredno je zakazano za 20. juni, tada će okrivljeni davati svoju odbranu i to je sve što mogu da kažem sad. A da li je Luka bilo šta rekao sad na saslušanju? Ne mogu da pričam. Ništa ne možete da nam kažete? To je to. Samo to? Toliko. Hvala.